Kanal eksplozija vam prikazuje. Zorica razočarana u Mensura. Mislila sam da je pozitivan. Pojedini zadrugari i ovog jutra su prvu kafu pili u dvorištu uz nezaobilazno ogovaranje svojih cimera. Zorica Marković, Marko Đedović pričali su o Mensuru Ajdarpašiću i Lepo Mići, a njihove reči nisu bile nimalo blage. Ja sam ušla ovde s agresivcem koji je napravio haos. Ušli smo ruku pod ruku, ja mislila kakav je pozitivan dečko. A on dođe iz čista mira i ceo sto psuje. Da ja ustanem za stolom i da se svađam sa Mićom ili sa Đedovićem. Meni je sve to fejk. Meni Mića 10 realitija iste stvari govori, kaže Zorica. Ko je imao gore svađe od Prkija i mene, rekao je Đedović. Bilo bi dosadno da ja uskačem u svaku njegovu priču, navela je pevačica. Ja takvo njegovo ponašanje ne podnosim. Ja sam umola slomila glavu kad sam ga gađala flašom. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.